Hay demonios, hay demonios, Manifestacija Gračaničke večeri završena je izborom prvog glasa Gračanice, ali i nizom drugih sadržaja poput kviza znanja, nagradnih igara za publiku i humorističkog monologa pod nazivom Nedeljnik. Tročlani žiri i ove godine nije imao nimalo lak zadatak u izboru najboljeg mladog pevačkog talenta. Zaista imamo divnu decu, veoma talentovanu i pred nama zaista nije bio ni malo lak zadatak. Trudili smo se da budemo objektivni i koliko smo mogli, naravno. Eto, ja čestitam svim učesnicima, pre svega, zato što potrebno je da se pripreme, ovo je javni nastup. Nije sve jedno izaći, predstaviti se svojoj publici, ali kao što vidite to su mali profesionalci. Ovo mi je drugi put da učestvujem i ovog puta sam pobedila i stvarno sam zadovoljna i presrećna sam. Gračaničke večeri su manifestacija sa dugom tradicijom, a ovogodišnji serijal privukao je veliki broj posetilaca. Stvarno su bile sve tri i one prve dve polufinalne i ova finalna, sala je bila puna i mi smo zbog toga zadovoljni. Videli ste i sami deca, to je upravo zbog njih, iz ovog amaterizma se rađaju se zvezde. Mi hoćemo samo da našim zalaganjem pomognemo toj deci da oni imaju scenu na kojoj će da izađu i da pokažu ono što zna. Gračaničke večeri održane su u sklopu manifestacije Kulturno-zabavno leto Dani Gračanice 2023. godine.